I gde ste ljudi? Ponovo na Clocks Networku, da vam kažem, ovo je prva epizoda na ovom kanalu. Izvinite, malo greško, prvi put sam na YouTube-u, ne znam kako da vam opišem to. Prvi video kanala, danas ćemo za prvi video kanala igrati Survival Games. Ako me slabo čujete, znam, slab mikrofon malo, probat ću to popravim. Krenuli smo. Koji troll? Beži. IP od servera će biti u deskripciji. Nadam se da će da imamo još videa i da ćemo se lepo družiti. Ako mislite da se lepo čuvam, napišite mi u deskripciji. Sad ću malo probam da se koncentrišem da pređemo, da pobedimo. Da prvi video kanala. Kao što vidite imam 7 pobjeda, znači nisam loš. Znači evo ga lik, znači cheater, znači kilo. Ništa, igrat ćemo još jednu epizodu, ljudi. Prošli put nisam stigao da uzmem kit, ali nisam loš prošli. I koliko snimam. Potrudit ću se da epizode budu negdje oko 10 minuta, sigurno ćemo imati goste. Prvi, naš najbolji i skoro stalni gost će da bude Dareg Games, postoji za njegov kanal, Dejan Cvetković, i bit će Stefan Petrović sa kanala Track the Game Show, bit će također još neki to mi prijatelji. I uglavnom ćemo snimati preživljavanje jedno, modovano jedno, malo laki blokova, neke challenge i tako. Kao što vidimo, igra počinje. Nadam se ćemo da pobedimo jednu partiju, bar za prvi video kanala. Nema veze, ljudi. Zato što pući malo, ne znam kako je to na YouTube. Malo me je sram. Znači, každa sam